Ćao Mimi. Ništa, pa prvo sam teo da ti čestitam na debi LP-u. Nadam se da si zadovoljna kako je to sve ispalo i sve to. Jesam. Baš je onako ispalo kako sam zamišljala, u roku kako sam zamišljala i svaka pesma je tačno ono baš što sam ja želela. Sad neki se žale da nije svuda isti miks, nije sve identično, ali jednostavno, znaš, kao ja sam baš želela da bude takav miks sa različitim pesmama i to je to. Ja sam postala pod uticajem ostatka ekipe, zato što kad nisam bila član Bombi 90-ih, ja sam bila ekstremno neodgovorna, baš sam snimala kad me pukne inspiracija, što je jednostavno previše neodgovorno, zato što, brate, kao da nisam ja u kontroli nad tim, nego jednostavno neka viša sila i onda odem u studio, razumeš, kad mi se ukaže prilika i to, i zato je bilo pre jako malo pesama i to je koje, mislim, u suštini ja mnogo duže snimam nego što to deluje pesama, bar meni, a sada od kad sam u Bombama sam snimala duplo više nego što sam pre toga, a za, ne znam, 4 puta kraće vreme, tako da je to pozitivna stvar bivanja u ekipi. Mi kažeš o odnosu sa fanovima, zato što si ovde napravila kao besplatan koncert i rekla si da imaju posebne kao neke, dali posebno besplatno piće za ljudi koji donesu kao kečeve iz knjižice ili šta već. Da, ljudi koji su pali na popravni će dobiti besplatno piće zato što bukvalno nemaju to su moje braća koje nemaju nikakve privilegije, razumeš, u ovom društvu i uvek neki vukovci dobijaju neke povlastice, a baš jednostavno sam htjela da razbijem taj trip nekako. Kad mi se ukazala prilika da ja nekog častim, drago mi je da obrne malo te uloge. Da, to mi je cool, zato što sam baš razmišljao danas, da gledao sam nešto i u Pančevu kao Vukovci ili đaci generacije dobijaju nešto, a onda sam provalio da gomila ljudi koji su bili očajni kao u srednjoj ili na faksu ili šta god, ili su to se bazalili, da su radili velike stvari. Da, a ti ljudi koji su Vukovci već dobijaju previše stvari i kao dobijaju sigurno i od svojih roditelja, čim su oni toliko posvećeni školi, verovatno imaju i neke možda malo bolje uslove života, tako da jednostavno baš onako želim da ukažem privilegiju ovim ljudima koji se bore sa tom obavezom. Pitam, jel prepoznaš tu stvarno ljude, jel se tu nađu stvarno ljudi koji su prepoznali celu priču, mislim to? Ma da, mislim, to se podrazumeva, i malo je kao nekako taj pretenciozan trip da neko neće prepoznati tvoju priču ili, znaš, to ja uopšte nemam takav utisak, baš mislim, svako ko je prepoznao na bilo koji način je prepoznao baš što je trebalo prepoznao, znači, to je to što je njemu namenjeno i prepoznao je dovoljno. Tako da, zadovoljna sam mnogo odzivom koji dobijam i vidim kad god se ja obratim baš ljudima koji prate tu stranicu, obraćaju se i oni meni i komunikacija sa fanovima mi je bukvalno jedna od najbitnijih stvari zato što ja uopšte ne repujem samo zbog muzike, ja nisam nikakav umetnik, mislim, meni je najbitnije to što ja hoću da kažem u tim pesmama, ne način na koji ću to reći ili kako će to muzički biti uklopljeno ili kako će biti posle smiksano, znači zato me, mislim, bolio bi me kurac mnogo više da nisam isto deo ekipe, razumeš, tu sam kao postavila, neke sad standarde, zato što mora kao da se ispuštuje neki kvalitet, to minimalno, upravo da bi došlo do što veće publike, ali meni je samo najbitnije mi da doprem do ljudi i da pričamo o temama o kojima se meni priča i pa da, eto, zato je jako mi je bitno da imamo i tu komunikaciju van pesama, zato gotivimo na Facebook. I SKFM je do jaje za to, ali je malo naporniji. Naporno je snimati se, vrati, nema inspiracije. A kako si zadovoljna saradnjom na pesmi Gadure sa Miletom Hidićem i Milom Stankovićem? Je uopšte nešto to nešto ako hoćeš da kažeš? Da, to smo baš snimali ovde, to je spot. Ozbiljno? Da, pored hotela Jugoslavije. Pa baš sam, zadovoljna sam. Kako ti objasnim, meni je ta saradnja bila bitna samo zato što sam htjela da snimam pesmu sa njima. Vrata koje mi se otvaraju od te saradnje, verovatno nisu baš neka vrata na koje želim da uđem, tako da baš me pitaju ljudi kako se odražava to na tvoj napredak, to odražava se na preglede definitivno, kao stare neke pesme mi postaju odjednom duplo gledanije i to, ali
ne odražava se na rap karijeru. Rap karijera je nešto što ja moram baš sama da guram i to mnogo snažno, a to je sve što mene zanima u muzici i jebi ga. Koliko god ja da volim narodnjake, volim da ih slušam, to ja stvarno ne želim da ih pevam. Da, a kako je došlo do toga uopšte, do te sradnje? Pa Milan je onako prati i dešavanja na alternativnoj muzičkoj sceni i preko nekih drugara je saznao za mene i to mu se sve dopalo, bilo mu jako zanimljivo, a izgleda i on u fazonu da voli malo da provocira javnost i da radi nešto malo drugačije, tako da me zvao za tu pesmu i on je bio kao prvo u fazonu, nije znao da li će to moći baš da ide odmah i na spot jer mislio da će moji versi biti kao nešto baš ekstreman, ali ja baš mislim da moji versovi inače nisu toliko ekstremni, da ima mnogo pesama kao koje bi totalno mogle da svare neki ljudi koji ima, ne znam. Mislim, ne znam šta je tu problem sa spot, recimo psovke, tako nešto, sve isto znači i bez toga. Jel spremiš neki spot za naš vikend sa Krajnji Haos? Imaš planove? Imam planove, ali sam tako, imam bukvalno sve organizovano, samo je pitanje toga, nisam baš onako skroz sigurna u to da li ću izbaciti spot kad sam već okačila to. Vidjet ću, ako se ljudima mnogo svidi neka pesma pa možda odradim za nju, ali mislila sam da ipak radim za nešto novo radije. Za neku novu stvar? Pa da, meni se mnogo sviđaju pesme koje su na ovom albumu, ali ja sam te pesme napisala pre više godina, bukvalno, i onda me ne motivišu toliko kao da snimim spot za njih i to. Drago mi je ako se do jaja svide publici i to, ali mislim da mi je bolje da pravim za nove stvari. Ovo su stari instrumentali, većinom, stari instrumentali, prastari tekstovi i to, i baš sam, jednostavno me podsjeća svaka pesma na neki moj period života i mnogo mi je onako realna i drago mi je da se to objedinila sad u jednu celinu, ali sad moram da radim baš novo, pošto imam običaj da objavljam tako stare stvari jer sam pre bila jako lenja i onda sad sam odlučila da obrišem sve staro što mi je ostalo i da se baš fokusiram na nove stvari za koje bih volila da radim spotove, jer me sad privlači čak i drugačiji instrumentali, me privlači drugačiji način rapovanja i sve i onda bih mnogo me više to motiviše da uradim neki video zapis. Htio sam još jednu stvar, pitam sa ovom ekspanzijom trepa u Srbiji sa Bombama i drugim isto reperima, da li to doživljaš kao neku renesansu hip-hopa u Srbiji, priliku da se kao krene, da se otvori nova stranica neka, da se nešto bitno kao novo uradi, ili misliš da su to ipak nateknute teze i da se ne treba nešto previše ložiti oko toga? Mislim da se treba ložiti, sigurno. U svakom slučaju kad radiš nešto moraš da se ložiš, inače nemoj to ni da radiš, a ja baš volim da se osjećam tako kao da se otvara nešto novo, pre svega ponovo kreće jako mnogo ljudi da dolaze na nastupe, ljudi su mnogo tvrđi rap i mnogo konkretniji, sa mnogo ozbiljnijim porukama, znači nema nikakvog zajebavanja, nije ništa kao opuštena neka sprdnja i to, nego stvarno ono što se u trapu priča je, čak i kad ti neka pesma deluje retardirano ili taj lik ti deluje neubedljivo, to što on iznosi, brate, on ne pokušava da deluje neubedljivo, znači to je meni najbitnije, ti pokušavaš da stvarno pričaš o ozbiljnim temama i zvučiš nadrkano i to je ono što me najviše privlači kod trapa i zbog toga mislim da jeste to na neki način ove stranice, zato što je nešto što je apsolutno pretvrdo, dopire do sve više i više ljudi iz širih masa i što je najveći dokaz toga jeste premladi ljudi koji nas slušaju, znači baš klinci što je najveći dokaz toga koliko je to daleko otišlo. A znači doživljavaš ovo kao neku priliku da se dignu standardi rapa u Srbiji? Da, sigurno. Pa ništa, još jednom sam da te pitam neki planovi do kraja godine, nešto, da postoje Postoji, da, pošto ne mogu više, sad sam se navukla na rad i sad ne mogu da ne radim ništa, tako da do kraja godine ću imati sigurno još jedan nastup koji će biti promocija EP-a, koji ću raditi sa jednim dečkom koji je jako mlad i on je počeo da miksa, on je dosta sarađivao sa nama, Lacko i on ima dosta dobrih ideja i to ćemo probati da bude onako bukvalno 4 pesme, ali da budu malo više mainstream, ali da budu baš kompletne kao onaka celina. Tu ne znam da ću raditi spotove, uopšte o tome ne razmišljam, samo želim da napravim jedan EP koji je jedna simpatična celina, zvaće se samo Mimi i bit će onako nešto najmuzikalnije što sam do sad radila, znači baš treba da bude za igranje i popularno i to će biti do kraja godine. A ostalo bit će par saradnje, ali to neće još tako.